Dakle, u samo jednom danu u pojasu Gaze poginulo je, kako prema nekim najavama stoji, skoro 200 Palestinaca, a više od 350 je ranjeno. I dakle, u onom sinoćnjem granatiranju bolnice više desetina ljudi je povređeno. I pitanje je sada i za ambasadora Palestine u Srbiji, kako se može uspostaviti primirje. Moj gost sada je Muhamed Al-Namura, palestinski ambasador u Srbiji. Dobro jutro, vaša ekscelencijo, i dobrodošli. Dobro jutro, dobro vas našao. Dakle, kako mediji prenose, Hamas najverovatnije neće prihvatiti najnoviji predlog Izraela o navodnom dvomesečnom prekidu vatre u pojasu Gaze, da bi se izvršila još jedna razmena talaca, izraelskih talaca u Gazi i palestinskih zarobljenika u izraelskim zatvorima. Izrael neće pristati na sporazum o prekidu vatre sa Hamasom, koji predviđa ostanak talaca u Gazi i Hamasa na vlasti u palestinskoj enklavi. To je izjavio portparol njihove vlade. I evo, čuli ste malo pre ambasadora Izraela koji je bio. Dakle, koji je vaš stav? On kaže, mi smo odmah spremni na prekid. Ali možda da pitate ambasadora Palestine šta je njihov stav? Dobro jutro. Ja nisam čuo sve što rekao vaš prethodni sagovornik, ali ono što sam deo, što sam ja čuo, to je sve neistina to što je rekao. Da ne kažem laž, je zbog vaša emisija, ali... Ali rekli ste. Da. Ja mogu lako da kažem laž, jer to je najmanje ono što radi Izrael sad. Koji je stav Palestina na temu prekida vatre i privremenog primirja? Mi smo od početka, mi smo rekli treba da se prekida i da se taj agresija, izraelska agresija nad palestinskog naroda u Gazi, i da prestane te bombardovanje, te uništavanje i nasilje i te četvrti. I plus toga, mi smo od početka rekli da je svega ovo, ovo što se desilo, to je rezultat izraelskog terora od 1948. godina do dan danas. Jer, jel znate da je jezgro, izraelska vojska, to je teroristički bandi, cionistički teroristički bandi. To nije, ja kažem, to nije optužba kad kažem to. To je Argon, Hagana i Štern. To su, ko su došli iz Evropa posle drugog svjetskog rata i počeli sa terorom. Dobro, šta je Hamas onda? Da. Ajmo da sve klasifikujemo. Da, dobro, ja ću da vam kažem. Hamas to je palestinska frakcija, palestinska politička stranka, koji jedan čini jedan od 20 palestinska stranka u Palestina, koji imaju pravo da se bore protiv okupatora po međunarodnom pravom. Dobro, znači nije teroristička organizacija prema vašem mišljenju ili jeste? Nema, ne postoje ni jedna palestinska teroristička organizacija, čak kroz istoriju nikad nismo imali. Teror počeo sa Izraelom, izraelskom vojskom. Evo, gledajte kroz istoriju. I zbog toga ja kažem, ono koje sad, koje rezultira sve ovo, to je nepridržavanje Izraela međunarodne prava i rezolucije Ujedinih nacija. Da bi se oni pridržavali, da bi se oni sprovodili te rezolucije, ni bismo stigli do ono što smo stigli sad. Dobro, a kako vi vidite predlog Josepa Borelja, dakle, o uspostavljanju, i kako je rekao, pričat ćemo samo o dve države? Malo pre je ambasador Izraela rekao da upravo vas pitam kako vi to vidite, jer on kaže, pa Hamas ne želi da Izrael postoji kao država. Da, ali treba prvo on da pita svoj premijer. Svoj premijer Netanjahu, što je rekao juči. I možda ste čuli Guterres šta je izjavio juči. On rekao da ne prihvati kako on, Netanjahu, Izrael ne pridržava rješenje dve države. To je jutro, ja sam čuo, možda ste vi čuli to. I zbog toga nek on pita svoj šef, nije meni da pita. To je jedno. I drugo,
Ali dobro, evo ja vas pitan, kako vidite taj predlog Josepa Borelja? Dobro, za taj predlog ja kažem da je tu jedina rješenja za palestinsko pitanje. Tu da se ostvara palestinska država po međunarodnom pravom i po rezolucijom Ujedinih nacija. Bez toga nema rješenja. Tu jedno. I drugo, tu treba... Ja sam čuo što je rekao gospodin iz Evropska unija. Dobro, za Borelj. Da, Borelj. Ja sam ga čuo. Ali ja mislim da ako oni hoće da idemo na te rješenje, onda treba da bude priznati te dve države. Evo, gledajte. Oni do dan danas, oni priznaju samo Izrael. A ne priznaju druga država što je predstavlja Palestina. I zato ako oni hoće da govori na rješenje od dve države, treba da se odmah ih podhitnu da priznaje država Palestina po u skladu sa međunarodnom, uvijek ja kažem, u skladu sa međunarodnom pravom i rezolucija Ujedinih nacija. Da li Savjeta bezbednosti ili Generalna skupština. Ali kako vi vidite u stvari tačku na ovaj problem? Dakle, koji je to moment kada mi možemo da očekujemo prestanak rata? Dakle, koja je to vrsta dogovora koja treba da se napravi? Znate, tu nije u pitanju dogovora. Tu je u pitanju izraelski cilj. Izrael, možda, ja sam evo treći put ja s vama, gospođa Jovna. Ja sam rekao od početka da je cilj Izrael tu da prisiljava, da isiljava palestinski narod sa pojasu Gaza. I tu i sad nis samo ja kažem, nego svi kažu da i čak se vidi. Jer ono što je počelo Izrael, što su počeli u pojas Gaza, tu je nastavak, tu je čak nije početak. Jer oni su tu radili od 1948. godina. I sad, oni, znate o čemu je problem? Za njih. Oni su gledali da mi kao palestinci sad unutar Palestina mi 7 milijona i 400 hiljada palestinaca tu na istorijskoj Palestini. A Izraelci, oni su manji od 7 milijona. Mi smo više od njih. Zbog toga oni ne su prihvatili rješenje od dve države. To znači kad oni neće da prihvate rješenje od dve države, to znači onda mora da ide na... A jel biste ga vi prihvatili? Pa da, pa mi tražimo to. Mi smo čak potpisali te sporazum. Vi zaboravite ono što deli laž. Oni lažu oni. Oni koji pravi genocid, koji pravi masakr, jer tu njemu teško da laži. Pa i zato oni, Izrael tu deli laž svuda, tu uvek. I treba tu da se zna. Samo da kažem. I zbog toga oni su hteli da reši palestinski problem na jednu državu, onda ne prihvati. Nisu prihvati ni jednu državu, ni dve države rešenje. I zbog toga oni su hteli da smanji broj palestinca, da bi su ubili koliko može u pojasu Gaza i da bi su isterali i iseljavali ostali van Palestina. Recite mi, kakva je situacija trenutno u Khan Yunisu? Dakle, koliko je ljudi raneno, je li bolnica potpuno uništena? Je li imate te informacije? Pa da, imam ja sve informacije. I znate, sad... Pa samo onda mi kažete, kakva je situacija? Sad ću da vam kažem. Evo, u Khan Yunisu, evo, sad preko 200 ko su nastradali juči i sinoć. I svaki jedan minut napravi jedan masakr. Izraelci napravi jedan masakr u naš narod tamo. Plus toga, oni, malo pre kaže, oni kao predržavaju njihov vojska, međunarodne prava i tu je nije tačno, jer oni samo gađaju civili i civilni ciljevi. Evo, oni gađali, sad nema ni jedan jedini bolnica koji nisu gađali. A u bolnica šta ima tamo? Pa samo se nalaze ispod ti štabovi Hamasa i terorističkih organizacija. Da, ali, gospođa Jovana, vi ste sami vidjeli da je tu je čistu laž. Jer oni su rekli za Al-Shifa. I poslije šta su našli? Ništa. I poslije došao Barak, a Barak koji je bivši premijer Izraela, on rekao da te tuneli mi smo tu pravili, kao oni Izraelci su tu zgradili tu pre 50 godina. I zato oni moraju uvijek da imaju neki izgovor
Ajde ovako da vas pitam. Dakle, kada pričamo o Khan Yunisu, mreža tunela sa postrojenjem za proizvodnju oružja, o čemu govori izraelska vojska, da li postoji? Samo da vam kažem nešto. Ako postoji ili ne postoji, ja nemam te, Dobra, jeste gledali televiziju? Da, ali on sad... Jeste videli te tunele? Pa ima tuneli, ali Izraelci šta imaju? Pa slušaj, treba da se dogovorim za neke stvari. Ajde. Ono koji tera bilo koji Palestinac da radi bilo koji akcija protiv Izraela, to je izraelska okupacija. Niko okončaju svoju okupacija. Na naša teritorija neće da bude razlog za bilo ko. Neće čak da bude razlog ni za Hamas. Čemu služe ti tuneli? Ja vama kažem, gledajte. Kad gledajte 2,5 miliona čoveka u 350 ili čak manje od 350 km kvadratni, oni su izoloveni već 17 godina. Pa oni može da radi svašta. I zato, šta vi mislite? Koji je kriv za to Izrael? Izraelska vlada? Pa nisu ih oni gradili, nego su ih gradili... Ali oni su gradili zid oko Gaza. Dobro, ali hoću da vas pitam, čemu služe ti tuneli? Pa slušajte, tu je svuda u svetu, nema ni jedan grad u svetu koji nema tuneli. Pa dobro, niste pravili tunel za metro, nego ste pravili tunel za šta, zato vas pitam. Ali... Pa sigurno za odbrana. Za odbrana, ali to nije glavni problem. Glavni problem nije tuneli. Tuneli može da se okonča. Glavni problem je izraelska okupacija nad naša teritorija. To je glavni problem. Pa oni imaju tuneli, imaju vojska, imaju turistička vojska koja teroriši ni samo u pojas Gaza. Evo, gledajte u zapadnoj obali. Nema tamo tuneli. I nema ništa. I tamo sve... Zašto oni tamo bombarduju? Zašto oni tamo ubijaju ljudi? Zašto oni pravi masakar? Zašto svaki dan oni napadaju tamo u naši gradovi i u istočnoj Jerusalim? A tamo nema tuneli. I zato ja vam kažem da i ono što hoće Izrael da nam povuči, da odgovorimo na neke stvari za te tuneli, mi treba... Niko oni odgovore za ono što radi na zapadnoj obali i u istočnoj Jerusalim. Znam, ali jedni i drugi idete na pitanjem. Dakle, nekako mi se čini... Ne, idemo, mi kažemo, evo, prehvatimo međunarodne prava, ono što nama da, kao međunarodne prava. Mi idemo u skladu, mi prehvatimo, a oni nisu prehvatili. Oni su uzeli, znate, Izrael, tu je veštačko ostvaren 1948. godina. Izrael, znate... Jel treba da postoji država Izrael? Kako? Jel treba da postoji država Izrael u ovom obliku? U kojem danas postoji? Slušajte, mi kao Palestinci, mi smo odgovorili na to i mi ne moramo da odgovorimo svaki dan. Mi smo odgovorili 1993. godina, kad smo potpisali sporazum sa Izraelom. Dobro, i tu je tačka za vas. Tu je naš Jasir Arafat sa Isakom Rabinom, on su potpisali. I mi smo prihvatili da ne idemo na rješenje dve države. A zašto ja moram kao Palestinci svaki dan tu da izjavim? Ja ne moram. Ono što ja tražim, ja da imam svoj sobstvena država i mi smo prihvatili rješenje dve države. Malo pre ste pomenuli Gutereša, dakle, s jedne strane kaže da je neprihvatljivo što izraelska vlada odbacuje rješenje od dve države, a s druge strane traži momentalno i bezuslovno oslobađanje svih talaca koje Hamas drži u palestinskoj enklavi. Dakle, kada vi vidite mogućnost da se 136 talaca koje se drže u pojasu Gaze, za koje malo pre i ambasador Izraela tvrdi da su dve bebe tamo, da su tamo i devojke koje su silovane, što su svedočenja puštenih talaca. Kada očekujete da oni mogu da budu pušteni na slobodu i kako vidite uopšte rešenje te situacije? Ja prvo gledam za više od skoro 10.000 palestinaca, od njih i deca i žena koje su u izraelskom zatvorima, tu da ih puštamo. Tu meni, kao palestinac, tu meni interesuje. Oni odgovore na taj pitanje. Oni kažu da su to teroristi. A oni su teroristi. Evo, gledajte, samo da vam kažem nešto. Mi prihvatimo da idemo u jednu merelu. Ajde, kad gledamo za teroristi. A šta radi oni izraelski
kolonijalni doseljenici koji teroriši nad palestinskog naroda u zapadnoj obale. Oni ubijaju ljudi, oni ih čak ni zatvori. Čak ni jedan dan. Jel znate to? Evo, jel nama dozvoljava, jel nama prihvati Izrael da idemo i da ubijemo te ljudi koji to... Dobro, ali opet vi na moje pitanje je vašim pitanjem. Da, da. Ali hoću da mi kažete, koji su to uslovi pod kojima bi Hamas pustio taoce izraelske? Ja nisam potporal Hamas, ali ja kažem, ja kao predstavnik i ambasador države Palestina i ambasador Palestinska oslobodačka organizacija koja predstavlja palestinskog naroda svuda, mi uvijek kažemo, mi smo prihvatili da idemo u skladu sa međunarodne prava. I ja sam uvijek da se oslobodi i naša zatvorici i sve tauci, ako ima tauci. Tu nema dileme u tome. U vreme, dakle, kada Južnoafrička republika podnosi tužbu protiv Izraela, Ujedinjene nacije saopštavaju da je i Hamas počinio ratni zločin. U pojasu Gaze stradalo je više od 10.000 ljudi, među kojima 4.400 dece. Moje pitanje je, mislite da je Palestina mogla nekako bolje da zaštiti civile u pojasu Gaze? Dakle, zbog čega je stav Britanskog centra za ljudska prava da ni jedna od zaraćenih strana bezbednost civila nije stavila na prvo mesto? Znate, ono koliko ja znam da i Ujedinjenih nacija nije optužila Hamas, to je koliko ja znam, to je jedno. I drugo, ono što je, što sad se desi tamo, i pogotovo od strana Izraelci. Gde mi da zaštitimo naš civili, kad Izraelci, oni njih bombarduju sa sve avioni, sa sve tenkovi, sa sve te bombi, a mi tamo, naš narod tamo ni naružan narod. Tu su obični ljudi. I čak oni Izraelci, oni pokušavaju uvijek da uveličavaju mogućnost te vojne krilje, ono što je tamo u pojas Gaze, ali faktički tu imaju laka naružanje. I zato Izrael i država Izrael, izraelska vojska koji to riši tamo, koji sistematski oni sruši pojas Gaza, oni su odgovorni za sve. Jer čak pomođu narodnom pravu, mi kao palestinci, ceo palestinski narod je pod okupacijom. I zato tu je uloga i tu je dužnost Izrael da zaštiti palestinci koji su pod okupacijom i pogotovo civili. A oni tu ne čini, oni ubijaju ih. Oni non-stop Izraelci, evo, i gledajte, oni uništavaju stambene četvrti, oni uništavaju sve objekti i gde je čak ljudi ko su otišli tamo na jugu u šatorima i čak oni njih gađaju i njih bombarduju. I zato ja kažem da i tamo postoji neravnopravna dve strane. Izrael koji ima sve mogućnosti i ima pomoć Amerika i te šesta flota tamo i nosač aviona, ima dva nosač aviona tamo preko puta Gaza, a mi tamo nemamo nikakve oružanje. Pa i Hamas odbacuje izjavu predsjednika, sad kad pominjate Amerikance, dakle odbacuje izjavu predsjednika Amerike Bajdena o mogućnosti formiranja palestinske države i, kako kažu, radi se o iluziji koja ne može da zavara Palestince. Šta je to što je za vas danas prihvatljivo kada je reč o Zapadu? Imate Ujedinjene nacije koje upozoravaju da se više od pola miliona Palestinaca suočava sa katastrofalnom glađu u ovom trenutku. Gde vi vidite tačku? Pa mi uvijek kažemo, ja mislim da brojke čak više ono što ste rekli, jer sad ima 1,92% miliona od palestinci koji sad nemaju krov nad glava. I svi su raseljani na drugom mjestu i čak nemaju ništa. Infrastruktura čak uništena sve. I zbog toga mi kažemo od početka, mi kažemo mi smo da sa
da prestanite te rat, da prestanite uživu genocid nad palestinskog naroda i te sistematski srušenje i ubijanje ljudi. I posle mi smo prihvatili da idemo na da idemo odmah u politička rješenja. Jer prema palestinska pitanje, to ne može da se reši, ne može da se reši vojnom. Tu samo može političkom rješenjem i da ima palestinska država i da imamo naš suverenitet na naš sobstvena država i da se povuči izraelska vojska i gdje sad sa pojas Gaza i sa zapadnoj obala i istočna Jerusalim što je naš grad i da imamo svoj suverenitet. Bez toga nema ništa. I plus toga, ja bi pomenio nešto u veza, ono što ste rekli, u veza Južna Afrika, što optužila za genocid. Ja mislim da je to je velika hvala za Južna Afrika i to je samo početak i to je mnogo važno da bude Izrael, da bude na tu optuženačkoj klupi, to je mnogo važno. Jer to je početak, to je kao država sad, a poslije mora sve izraelske vlada, izraelski te šefi vojska koji su pravili te genocid, koji su pravili te masakr nad palestinskog naroda, tu sigurno mora biti oni kažnjeni i moramo da ih vodimo u Hagu i mi uvijek kažemo, mi idemo u skladu sa međunarodnom pravom i da budi kažnjeni za oni te, jer palestinski narod tu nikad neće zaboraviti kako oni su ubijali naša deca i naša žena. Tu nikad nećemo da zaboravimo i oni moraju biti kažnjeni. Mnogo vam hvala, Vaša Ekscelencija, što ste došli i što ste želili da razgovarate na ovu temu. I stvarno se nadam da se nećemo viđati na svakih mjesec, dva i pričati o ratu, nego da će se naći rješenje za prestanak ove situacije. Ja se nadam.